Mislim da smo zasluženo pobedili, svaka čast ekipi Koceljeve, oni su došli u oslabljenom sastavu, ali to ne menja ništa u našoj igri, mi igramo da pobedimo i zasluženo smo pobedili 4:0. Moglo je da bude i više, ali 4:0 je dovoljno. Pa mislim da rezultat sve govori, da je neki drugi komentar suvišan. Mislim, mi smo na utakmicu došli u poprilično oslabljenom sastavu u odnosu na prvo kolo. Mi danas nismo imali 7 igrača, računajući povrede, kartone i tako da malo nemamo ni sreće u poslednje vreme i onda nismo baš ni u nekoj formi. Kad se to sve uzme u obzir, mislim da ovaj rezultat od 4:0 je jedno realno stanje stvari. Ništa drugo, ne znam šta da mi. Mi smo želeli bolje, ali očigledno da bolje nismo mogli.